Tak jeżeli czysto. Dobrze, może. Dobra, ale na ty prvu ruku i ovako. Pogled u kameru i na akciju. Ili te na sliku uvijek. Ili te na sliku uvijek. Može. Samo da nekaj podignete svoj prilje visoko. Akcija. Ovo si u kojom kućama, nećemo da snimat ćemo, nema je zostali za ovaj. I za tebe, znači ovo, e tako. E to, ovako znači ti još. Usmijem dole, pogledi sve i oči, i polako diriš i otvoraš oči, i jedeš ka kamene i diriš ako zastavi za tebe. Ponovo će. Ajmo, akcija. Akcija. Ajmo, akcija. Morat ćemo ponovno. I kusi se. Ajmo, akcija. Možemo se stane. Sad smo izvali. That's it.
Yeah.